Dobro jutro, dobrodošli na portal Happy Televizije. Vi ste potpredsednik Narodne skupštine, član Socijalističke partije Srbije. Socijalistička partija Srbije već traje 29 godina. Za septembar mesec zakazan je glavni odbor stranke. Na njemu će biti izabrani novi funkcioneri. Hoće li biti nekih većih promena u Socijalističkoj partiji Srbije od septembra? Najmanje je bitno da li će biti promena unutar socijalističke partije ili ne, to je na predsedniku stranke i ja verujem u viziju i ciljeve predsednika socijalističke partije Srbije. Ono što je daleko važnije je ono što ste rekli u uvodnom delu pitanja koje ste postavili, a to je da socijalistička partija Srbije traje punih 29 godina i ovo je bilo prvih 29 godina postojanja i političkog delovanja socijalističke partije Srbije. I za nas je najvažnije, kroz tih 29 godina prošli smo mnogo toga i ostali verni ideji socijalne pravde i borbi za običnog čoveka onda kada je bilo veoma teško biti socijalista tog 5. oktobra, tog famoznog 5. oktobra 2000. godine. Mi vrlo često kažemo da, znate, na neki način treba da budemo zahvalni onima koji su sproveli taj 5. oktobar 2000. godine, jer da nije bilo tog 5. oktobra 2000. godine, mi ne bi znali ko je u Socijalističkoj partiji Srbije zbog ideja, a ko je u Socijalističkoj partiji Srbije zbog funkcija. Ono što je važno za Socijalističku partiju Srbije jeste da ta, pre svega, ideja iz koje je nastala Socijalistička partija Srbije, ta ideja je toliko jaka i toliko snažna da ja upravo iz tog razloga ne brinem za budućnost Socijalističke partije Srbije. Mi svakako imamo svoje naslednike, a postaje se pitanje gde su naslednici onih koji su 2000. godine pokušavali da unište i ugase Socijalističku partiju Srbije. Pogledajte gde su oni danas, a gde smo mi. Tačno je, u septembru će biti sednica glavnog odbora, ali ta sednica glavnog odbora će biti kao i Kongres Socijalističke partije Srbije, koji je održan 22. decembra, simbol snage i simbol jedinstva Socijalističke partije Srbije. Kako mi vrlo često kažemo, dobre stare ideje, ali za nova vremena. Predsednik Socijalističke partije, gospodin Ivica Dačić, je rekao da ste vi veoma ozbiljan kandidat za potpredsednika stranke. Da li ste spremni za novu funkciju u stranci? Ja mu se zahvaljujem na tome, ali rekao sam vam na samom početku. Na meni je u ovom trenutku da obavljam pre svega posao za koji sam preuzeo odgovornost kao potpredsednik Narodne skupštine i šef poslaničke grupe i trudit ću se da taj posao obavim što je bolje moguće u interesu pre svega građana, a radeći najbolje u interesu građana, radim i najbolje u interesu Socijalističke partije Srbije. A na predsedniku Socijalističke partije Srbije je da odabere tim koji će u narednom vremenskom periodu biti deo rukovodstva Socijalističke partije Srbije. Ja ponavljam, verujem u viziju Ivice Dačića, koja se mnogo puta do sada pokazala kao potpuno ispravna i potpuno opravdana, i verujem svakako u ciljeve koje je Ivica Dačić postavio kada je reč o Socijalističkoj partiji Srbije i narednom vremenskom periodu. 2020. je izborna godina. Koji je cilj vaše stranke, primarni cilj na izborima? Predsednik je više puta govorio, on je postavio ciljeve kada govorimo, ako me pitate, za rezultate izbora. On je u jednom trenutku rekao da je naš cilj da na narednim parlamentarnim izborima osvojimo 500.000 glasova. Ali daleko od toga je važnije ono što sam malo čas rekao. To je posao za koji smo preuzeli odgovornost. Mi, za razliku od onog dela opozicije koji smatra da u Srbiji, kada je izborna kampanja, znate, treba sve da stane i niko ne treba da radi svoj posao i svi treba da se okrenemo izbornoj kampanji, mi smatramo da je prošlo vreme glamuroznih, spektakularnih, bombastičnih izbornih kampanja, da se glasovi ne mogu dobiti na politički marketing i političke pamflete, političke parole, već da građani vrednuju nešto sasvim drugo, a to su rezultati. I kada dođu izbori i kada dođe izborna kampanja, mi ćemo raditi posao za koji smo preuzeli odgovornost, jer to je naša obaveza, za to smo dobili poverenje i legitimitet od strane građana. Dakle, mi ćemo nastaviti da radimo svoj posao, ono malo vremena što bude ostalo posvetit ćemo izbornoj kampanji, a kada dođe trenutak, građani će proceniti kome će ukazati poverenje.
Uskoro počinje jesenje zasedanje. Kakva jesen očekuje Narodna skupština Republike Srbije? Mislim da će biti svakako turbulentno. Voleo bih da bude još turbulentnije u smislu da se taj deo opozicije koji ne učestvuje u radu Narodne skupštine Republike Srbije vrati u skupštinske sale. Mislim da se u ovom trenutku nalaze u jednoj totalno bezidejnoj i pomalo, znate, besmislenoj političkoj situaciji. Mislim da su trebali da prihvate poziv predsednice Narodne skupštine Republike Srbije. Malo čas smo razgovarali o okruglom stolu koji se vodi upravo povodom izbora i nisu to nikakvi pregovori, to je okrugli sto. Socijalistička partija Srbije najavila da će učestvovati u radu okruglog stola, nije to ni prvi ni poslednji okrugli sto na kojem smo učestvovali, ali isto tako smatramo da je, znate, prirodno i racionalno da se takvi razgovori i da se dijalog vodi u parlamentu. Jer parlament je mesto gde legitimno izabrani predstavnici građana, dakle neko ko ima poverenje i ko je dobio mandat građana, vodi dijalog, razgovara o alternativama kako da dođemo do što kvalitetnijih zakonskih predloga koji će biti u najboljem interesu građana. Ne obazirajući se i ne osvrćući se na druge poslaničke grupe, govorim sada samo o poslaničkoj grupi Socijalističke partije Srbije, mi ćemo nastaviti naš posao da radimo odgovorno, ozbiljno i posvećeno kao i do sada u najboljem interesu građana Srbije, ali bih voleo, zaista želeo da imamo punu salu, da se deo opozicije konačno na neki način vrati i da imamo pravo demokratsko sučeljavanje mišljenja. Ne snaga sile, kako su oni to navikli, već snaga argumenta. I da pokušamo, dakle, da svaku raspravu sa terena politike prebacimo na teren argumentovane i demokratske rasprave i argumentovanog demokratskog sučeljavanja mišljenja. Pri tome niko, ali niko apsolutno nikada nije želeo u Narodnoj skupštini Republike Srbije da spreči demokratsko sučeljavanje mišljenja i demokratsku raspravu. Samo, znate, to mora biti u skladu sa poslovnikom o radu i uz poštovanje dostojanstva Narodne skupštine. Mi jedva čekamo i svakako smo spremni za taj jesenji deo skupštinskog zasedanja. Očekuju nas veoma važni zakonski predlozi. Gospodine Milićeviću, hvala vam na izdvojeno vreme. Hvala vam.